Nova strateška doktrina NATO biće odraz promjena u svetu i uticaja Rusije i Kine na bezbednost alijanse, izjavio je generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg u intervju Atinskoj informativnoj agenciji AMNA. Na samitu NATO-a u Madridu usvojit ćemo važnu odluku, među kojima je nova strateška doktrina. Zajedno sa Severnoatlantskim paktom, strateška doktrina je najvažniji dokument NATO-a. Ona potvrđuje vrednosti, cilj i zadatke NATO-a. Ona će predstaviti kolektivnu ocjenu situacije u oblasti bezbednosti i poslužit će kao plan za buduću adaptaciju Severnoatlantskog saveza, rekao je Stoltenberg. Prema njegovim rečima, strateška doktrina je 2010. godine polazila od toga da u Evropi vlada mir. Danas rastući uticaj Kine mijenja svijet, što ima direktne posljedice po našu bezbednost i naše demokratije. Pored toga, drugi izazovi kao što su cyber pretnje i promjena klime gotovo se i ne spominju u doktrini iz 2010. godine, ali sada ih je nemoguće ignorisati, rekao je Stoltenberg. On je dodao da NATO predstavlja međunarodni poredak zasnovan na pravima. U epohi strateške konkurencije podrška takvom poretku zahtjeva bližu saradnju sa zemljama partnerima, sa istomišljenicima i Evropskom unijom, rekao je generalni sekretar NATO-a. On je dodao da je saradnja NATO-a i Evropske unije već na izuzetno visokom nivou po mnogim pitanjima, uključujući podršku Ukrajini. Stoltenberg je naveo da alijansa danas deluje u sve složenijoj bezbednosnoj sredini i da se istovremeno suočava sa brojnim problemima. Samit NATO-a biće održan u Madridu od 28. do 30. juna.